Jednu od najljepših epskih narodnih pesama Banović Strahinja, iskazanu kroz predstavu, u petak 25. marta premijerno su izveli akteri Srpskog amaterskog pozorišta iz Čikaga u Skoki teatru, ovoga puta u režiji Milana Andrijanića. Pre svega čestitke, sudeći po reakcijama publike, ispunili ste očekivanja. Hvala vam na čestitkama. Drago mi je da je reakcija publike ovakva kakva je, jer upravo je želja bila da, ako mogu da kažem, isprovociramo reakciju. Jer nismo se bavili pesmom, samo prateći tekst pesme, nego smo pokušali da se bavimo opraštanjem, ali i ulogom žene i pozicijom žene u srednjevekovnoj Srbiji. Pesma se ne bavi Anđom kao njom, kao ženom. Više sa Strahinjom. Više sa Strahinjom. Naravno, to je epska poezija, petkosovski ciklus i moralo se tako, ali mi smo želeli na ovaj način da malo okrenemo svetlo i na drugu stranu. Kako ste se uopšte odlučili za ovu temu? Pa mislim da nam praštanje nedostaje zaista. Znači u svakodnevnom životu nam nedostaje i možda bi mnoge stvari izgledale drugačije kada bi svako od sebe krenuo i pokušao u sebi da nađe tu snagu da oprosti svima. A mislim da bi nam onda svima bilo i bolje. Ja sam teo odavno da uradim nešto slično, doduše više igrački, kroz pokret, međutim u Beogradu još, međutim tada to nisam mogao i onda evo srećom ovde uz ove mlade ljude i Srpsko pozorište Čikago, ispunila mi se želja, nadam se da sam uspeo. Kažite mi, ko su glavni akteri? Hoćete da pomenemo imena? Pa svakako, prve tri vodeće uloge su Milenko Šišerica, Maja Radovanović i Vlatko Ždrale kao Banović Strahinja, Anđa i Vlahalija, ali ja ne mogu da ne pomenem bar još nekoliko njih, kao što je... 28 vas je, jel tako? 28 ljudi na sceni bilo, kao što je Milovan Glogovac kao Jug Bogdan, kao što je Nevena Dabić kao Jevdokija, znači to su stvarno uloge koje su više branko, Anko Aleksić kao sveštenik, znači zaista je bilo puno pojedinačnih uloga koje su doprinele da predstava izgleda ovako kako izgleda. Oj čehojko, oj ružice, oj ružice, oj čehojko, oj ružice, čehojko, ukrašu te, oj majčice, oj majčice, oj. Čuva noći, oj. Nećeš, dragi, nećeš moći mene, majka. Čuva noći, oj. Večera scenografija i glavni junak ove predstave, jedan od najomiljenijih srpskih junaka, Banović Strahinja. Dobroveče. Dobroveče. I čestitke, naravno. Hvala. Hvala najljepše. Kako vi vidite Banović Strahinju iz vašeg ugla? Pa kad je Milan ponudio ovu verziju Banović Strahinje, znate da ima više verzija Banović Strahinje, jako mi se dopala, upravo što je možda ona najljepša verzija, to praštanje i sve to. Koliko je vama teško bilo da se spremite za ovu ulogu? Vredno ste radili o poslednji koliko meseci? Pa zadnja tri mjeseca ove djevojke su radile, Anđa, odnosno Maja je radila malo duže i ove monologe, odnosno dijaloge sa ovom slijepom ženom i sa majkom, pošto je to malo duže, a mi smo se onda aktivno uključili zadnja dva, tri mjeseca, dva, tri puta nedeljno. Mi smo zadovoljni. Baš mi je drago da je publika lepo prihvatila ovu predstavu, obzirom da je malo drugačije od svega onoga što radimo. Do sada smo se uglavnom bavili nekim komedijama, ovo je opet jedna ljubavna drama, tako da iskreno se nadam da su svi zadovoljni. Oduševljeni smo kad vidimo ove priredbe i kako se ulozi, tako živi, da osjećaš i bol i tugu i radost i sve. Baš nam je drago da možemo prisustvati na ovo. Jel redovno dolazite na njihove predstave? Dolazimo, da, da. Mi mnogo volimo kako Milan piše ove predstave i tako naša deca stalno su u predstavima, tako da smo uvijek tu.